nauči sa nama slova ćirilice lako. Vasilije i Snežana ćete voditi kroz ovu vežbu, pa da se upoznamo. Ovo smo Vasa i ja. Vasa je uz ovu i još nekoliko vežbi naučio lako i veoma brzo da čita s razumevanjem. Ovo je prva vežba iz knjige Kratke priče za učenje čitanja s razumevanjem. Nabavi knjigu i sa nama nauči lako da čitaš. Čitaj za 5, samo tako ćeš razumeti i napredovati iz matematike, sveta oko nas i ostalih predmeta. Evo kako se vežba radi. Slušaj mene, a onda ponovi zajedno sa Vasom. Prvo ja, pa onda ti i Vasa istovremeno. Srećno! Avion, A. Avion, A. Ekser, E. Ekser, E. Igla, I. Igla, I. Oko, O. Oko, O. Usne, U. Usne, U. Bravo, Vaso. Roda, R. Roda, R. Mačka, M. Mačka, M. Naočari, N. Naočari, N. Traktor, T. Traktor, T. Slon, S. Slon, S. Bravo, Vaso. Jagoda, J. Jagoda, J. Drvo, D. Drvo, D. Bravo, Vaso. Banana, B. Banana, B. Gitara, G. Gitara, G. Puž, P. Puž, P. Bravo, Vaso. Viljuška, V. Viljuška, V. Zec, Z. Zec, Z. Limun, L. Limun, L. Ljuljaška, Lj. Ljuljaška, Lj. Kruška, K. Kruška, K. Šešir, Š. Šešir, Š. Hleb, H. Hleb, H. Žaba, Ž. Žaba, Ž. Fen, F. Fen, F. Čizme, Č. Čizme, Č. Čuran, Ć. Čuran, Ć. Cipela, C. Cipela, C. Bravo, Vaso. Njuška, Nj. Njuška, Nj. Đak, Đ. Đak, Đ. Džak, Dž. Đak, Đ. Sada smo završili sva slova ćirilice. Nastavi da vežbaš i ne zaboravi, za učenje se uporedo koriste ovaj video i žuta knjiga. Za kraj, pozdravljamo vas Vasa i ja do sledećeg videa. Ćao!